Tako malo mu priče nešto, zjebaj ga, zove ga. Odi, Mali, odi. Odi. Samo, odi se uvori taksi. Odi. Odi, Mali, kuć, kuć. Drži ovo. Snimi. Ovo dođi. Veš baki? Izgleda strava. Veš Možda baki priča se. to sve čuje. Možda se ne misli da je strava. Bakite, beži. Jebo koji ne vi. Ne vidi pas. Beži tam, baki. Evo jedan pusti šepić. Neće malo što će boje. Maj ćupatio, ko ćupatio? Inače, Dita drži ovako red. Stavno. Ne ovako, ali ovako da. Izgleda... Izgleda fantastično. Možeš ugasiti. Ovdje isto. Da.